Zapamti, Srbijo, heroje svoje, u teške dane što bitke biju. Ti mirno spavaš i noći ove, dok oni budni nad nama bdiju. Čuvaj se, tata, pazi se, mama. Tiho se moli, dete, u noći. Znam da si lekar, ali te molim, možeš li barem na minut doći? A mama vitez hrabroga srca, beli je mantil ko kruna krasi, ne traži ordeniti priznanje, već svome bližnjem da život spasi. A onda posle, kad bitka prođe, u nekom uglu tihe bolnice, pogleda sliku deteta svog, pa jedna suza padne niz lice. Pamtit ćeš, Srbijo, heroje svoje. Ponosna večno što si ih dala. Lekare. Sestre. Medicinare. U tvoje ime kažem im hvala.